od početka ove godine imamo smanjenje stradanja, smrtnog stradanja u saobraćajnim nezgodama. 26 osoba je manje poginulo nego za isti period prošle godine. Imamo preko 1000 manje povređenih u saobraćajnim nezgodama. To je ono što je dobro, to je ono što nas ohrabruje, ali se ne mirimo dok jedan život se gubi u saobraćajnim nezgodama. Agencija za bezbednost saobraćaja zajedno sa svojim partnerima kroz viziju nula stradanja u saobraćajnim nezgodama želi da dostigne tu viziju da nemamo stradanja i povređivanja u saobraćajnim nezgodama i upravo je ovakva aktivnost jedna od stvari kojom hoćemo da skrenemo pažnju svim učesnicima u saobraćaju o rizicima, o tome kako određeni sistemi utiču i doprinose na zdravlje ljudi, da se pojas ne vezuje zbog toga da li će neko ih kazniti ili ih neće kazniti, već zbog toga što sigurnosni pojas štiti zdravlje i štiti život u slučaju saobraćajne nezgode.